Vlada Republike Srbije pre dve godine donela je odluku da se rekonstruiše skoro 50 zdravstvenih ustanova. Jedna od njih je i opšta bolnica Pirot. Radove će finansirati Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije. Za rekonstrukciju i energetsku sanaciju ove regionalne zdravstvene ustanove biće uloženo više od 3 miliona evra. Rešenje je napravljeno tako što se radi etapno. U prvoj fazi, u prvoj etapi biće rađena rekonstrukcija energetske efikasnosti bolnice i sada se završava konkurs javne nabavke za izvođača radova. Ako bude sve prošlo kako treba i ako budemo mogli da iskoristimo vremenske uslove, ja očekujem do kraja godine počnu radovi i da počne zamena stolarije. To bi bila i prva faza, zamena kompletne stolarije opšte bolnice Pirot i rešavanje krovova, odnosno rešavanje tog termoizolacionog zida naše bolnice, gde bi svi ravni krovovi bili zamenjeni kosim krovima, a svi kosi krovovi koji imamo u opštoj bolnici, koji su od običnog lima, bili zamenjeni panel limovima da bi se napravila dobra izolacija ne samo s polja, nego i sa vrha. Pomoćnica gradonačelnika Pirota Milica Golubović, koja je zadužena za saradnju sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije, kaže da je otvaranje javne nabavke za izbor izvođača radova zakazano za sutra. Grad će finansirati nadzor nad radovima, a početak rekonstrukcije opšte bolnice Pirot očekuje se za nekoliko nedelja. Grad Pirot kao investitor u ovom slučaju, posle dobijenih svih dozvola je i raspisao javnu nabavku. Otvaranje javne nabavke za odabir izvođača radova je u sredu. Mi smo sve mere preduzeli pre toga koje su obaveza grada Pirota, a to je javna nabavka koja je uspešno realizovana za dobijanje nadzornih organa. Dakle, grad Pirot će finansirati nadzor nad radovima u bolnici. Dakle, imamo i nadzor mašinske struke, elektro i građevinske, koji su jako bitni kako bi nakon uspešne realizacije javne nabavke mogli da izvođača uvedemo u posao. Rekonstrukcija opšte bolnice odvijaće se u dve faze. Direktor bolnice kaže da je druga faza znatno zahtevnija. Druga faza je kompletna rekonstrukcija opšte bolnice Pirot, što znači zamena vodovodne, kanalizacione infrastrukture, zamena elektroinstalacije, zamene gasova, rešavanje grejanja, rešavanje hlađenja, rešavanje svih ostalih zidova, uređenje cele bolnice, jednostavno kompletno sređivanje od poda do krova svake organizacione jedinice. Petrović očekuje da će u sklopu rekonstrukcije zgrade bolnice u kompleksu ove ustanove biti izgrađena zgrada u kojoj će biti preseljena služba psihijatrije. Biće otvoreni i zatvoreni deo službe za hospitalizovane pacijente, dnevna bolnica i metadonski centar. Golubovićeva i Petrović mišljenja su da će uslovi za pacijente smeštene u opštoj bolnici u Pirotu biti mnogo bolji nego do sada.